pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. U današnjem klipu ću da vam ispričam jednu istinitu horor priču Devojčica u beloj haljini. Ovo je istinita horor priča ljudi koja mi je poslala drugarice od jedne Danijele. Zašto baš drugarice mi je poslala, sada ćete ljudi sve čuti u priču. Nisam mogu ljudi da zapamtim cijelu priču, pa sam je zapisao ljudi u beleške. I sada ćemo da ispričamo priču. Pre početka ljudi, lajkujte video, pretplatite se na moj kanal i možemo da nastavimo sa pričom. Bilo je to davno, pre 9 godina, kada je Danijela ljudi imala 14 godina. Bilo je ljudi leto, toplo vreme je bilo. I jedne noći ljudi je pao mrak. Ona je uvek ugledala noću crne siluete ljudi napolju. Jedne noći ljudi je gledala kroz prozor crnu siluetu kako prolazi u baštu ljudi punom brzinom. Nije mogla ljudi da veruje šta se dešava i odlučila je te noći da izlazi napolju u bašti da vidi šta je to i da istraži. Tad je od radoznalosti ljudi zaboravila da ugasi svetlo unutra. To je bila greška ljudi što je uradila, nije znala ništa. I onda ljudi, ona je pozvala svoju drugaricu, pošto njena drugarica je rekla da će doći, i Danijela upita svoju drugaricu: zašto nisi došla, obećala si da ćeš doći kod mene, nemate 4 sata, šta se dešava? Ta njena drugarica nije obraćala pažnju na nju, pričala je nešto bez veze. Onda je Danijela isključila telefon i gledala je ispod prikolice ljudi crnu senku u obliku mačke. Kako gleda u nju, Danijela nije znala šta je to, i ona je mislila da je ta ljudi hrabra, jer nije znala šta joj se dešava. I ona je još vikala: šta je, izađi, znam da si ovde. Nije znala ljudi sa kime se kači, jer je opet tad bila ljudi dete, nije znala ništa. Odjednom je čula ljudi jak udarac u prikolicu. Kada se okrenula ljudi da pogleda tamo, te mačke više nije bilo. I onda ljudi, Danijela ugasila svjetlo i došla unutra. Drugo veče je izašla opet. Druge noći ona je pričala na telefon i čula je kapljice vode kako curi nijotkuda. Imala je osjećaj da neko gleda. Tad se malo uplašila, tada je ona otišla do kupatila da provjeri, ali ništa nije bilo. Kada se vratila u krevet da legne, videla je crnog visokog čoveka kako se nijotkuda ljudi nije pojavio i gledao je pravo u oči. Ona se tad jako uplašila i nije ljudi znala šta će. Ona je pozvala ljudi svoju drugaricu, ali tad njena drugarica je spavala. Onda je ona te noći jedva zaspala. Da se ljudi, ona je ujutru probudila, bila je sve usamljena ljudi, nije znala šta će. Nije mogla ljudi da veruje šta joj se desilo pre neki dan. Ljudi tog dana otišla kod svoje drugarice da joj ispriča sve, ali drugarica ljudi joj nije ništa poverovala. Sve šta joj se desilo ljudi, videla je visokog čoveka i te siluete ljudi. I onda ljudi, ona se vratila, to jest ljudi, bila je kod svoje drugarice, popričala je sa njom, drugarica joj ništa nije verovala. I oni su tamo ljudi nastavili da pričaju nešto. I opet ljudi pao mrak, Danijela se sama vratila kući. I onda ljudi, na pola puta je zastala i ugledala je devojčicu u beloj haljini ljudi kako stoji 20 metara ispred nje. Nije znala šta će, imala je ta 14 godina ljudi. I onda odjednom se Danijela ukočila i nije znala šta će. Onda ljudi, ta devojčica u beloj haljini je naprosto ljudi odjednom napala Danijelu. Danijela nije mogla ljudi da se kontroliše i nažalost ljudi, tamo je Danijela umrla. Priča je ljudi poslata od njene drugarice, njena drugarica zna ovu priču, meni je poslala. Danijela je nažalost umrela sa 14 godina ljudi. Ovo je bilo davno, pre 9 godina, kao što sam i rekao.
Nadam se ljudi da vam se svidjela priča. Ako jeste, ostavite jedan like, pretplatite se na moj kanal, uključite zvonce za svaki moj naredni klip ljudi i do narednog klipa veliki pozdrav.